Donja cepa bubne opne. Znaš ti ko sam ja, ko mi je tata? Da li znaš moga kuma ili brata? Znam boks, judo i karata i mnogim opasnim rečima baratam. U redu ispred pošte, neko mi se mršti, lagano reč po reč, svađa kreće pršti. Nije ni izustio šta je bilo šta, prvi sam mu rekao, znaš ti ko sam ja? Vidim lik se usrao, krenuo ka nama, iza njega nema nikog, iza mene samo mama. Stao iza nje da ne povredim dečka, reko šta me gledaš majmune, igra bela mečka. Znaš ti ko sam ja? Znaš ti ko sam ja? Možda ti me ne znaš, al me svako zna. Znaš ti ko sam ja? Znaš ti ko sam ja? Pitaj koga hoćeš, ko je brat Donja. Trčimo u krug oko moje mame, pena mu na usta, ide nikako da stane. Psihički oboleo, luda komšija, sa takvima mi ne pali, znaš ti ko sam ja? Ćale kad je čuo priču pozvao ortake, znaš ko je moj ćale, a tek njegov ćale. Do Adama i Eve, cela loza luda, u porodici ne zna se ko ima veća muda. Navatali komšu, bit će nasilja, ali brate nismo znali ima nekoga, nekoga u glavi. Dečko nije sam, opet kukavica ispo sam, pojeo me blam. Znaš ti ko sam ja? Znaš ti ko sam ja? Anonimus najveći, sisa velika. Znaš ti ko sam ja? Znaš ti ko sam ja? Muda svoja nemam, koristim tuđa. Kad smo bili klinci, sva deca normalna, jedino sam ja bio, znaš ti ko sam ja? Poremećeno davno, nemam svoje ja, ako prođe, prođe, znaš ti ko sam ja? Yeah, moj tata jači od tvog tate, bio u vojsci, držao pušku. Ja sam veliko mudo, možda i najveće mudo od svih muda koje poznaješ. Zato svima moram da objasnim ko sam, jer ljudi to ne znaju. Yeah, bitch.